Ćao, ja sam Tanja Antić, volonter Crvenog krsta Republike Makedonije preko 10 godina. Moja priča o Crvenom krstu je počela još iz 6. razreda, kad profesor istorije slučajno izabrao jedan tim za takmičenje opštinskog naprevaru u prvu pomoć. Otkad sam se pronašla u toj oblasti, takmičila sam se svaku godinu, sve dok ja i moj tim nismo pobedili na balkanskom naprevaru u Rumuniji. Sada kad se usavršavam svaki dan, pored toga što pomažem u realnim situacijama, trudim se da prenesem moje znanje na svakodnevni život. Ja sam Tanja Antić i ovo je moja priča o Crvenom krstu.